Kada je demokratska stranka bila na vlasti, doveli smo tri greenfield investicije, Vali, Gorenje i Austroterm, rekao je predsednik gradskog odbora demokratske stranke Slobodan Pavlović i postavio pitanje šta je aktuelna vlast uradila za 6 godina. Ja ću vam pokazati na fotografijama kakve su to livade bile pre toga. Znači livada pre nego što je napravljeno Gorenje i onda Gorenje. Sljedeća fotografija. Livada pre nego što je bio Vali i posle toga naravno Vali. Sad ja vas pitam 6 godina nove vlasti. Šta se dešava? Ko je kriv? Da li imamo stalno izgovor da je demokratska stranka ili neko drugi kriv? Demokratska stranka je bila na vlasti 8 godina, uradila 2 obdaništa, uradila Karađorđe, uradila Pantićevu, transfer stanicu, reciklažu, uradila novu toplanu. Mnogo toga uradilo što se vidi. 6 godina mi nemamo izgovora. Ima li negde na vidiku nekog novog investitora? Pa nema ga. Sve se svelo na staru industrijsku zonu, ovih dana je kupljena nova. Ona je, znate i sami, neopremljena, za nju treba vreme, za nju treba i ulice, za nju treba infrastruktura, za nju treba investitor. Sad čujemo informaciju da čekamo da predsednik Turske Erdogan dođe sa investitorima, pa ćemo se tu negde mi naći nekog investitora. Pa znate šta, da ga danas imamo, trebalo bi godinu dve dana da ga uvedemo u sve to. A ovo je 6. godina vlasti. Kakve su investicione aktivnosti, kaže Pavlović, najbolje oslikava realizacija budžeta u periodu od januara do juna ove godine. Realizacija rashoda je 36%, što znači da investicija nema, zaključio je. Ova realizacija u prvih 6 meseci je mnogo loša. U sljedećih 3 meseca nije ni bilo investicija, od juna do septembra, a poslednji kvartal znate da nema građevinske sezone, tako da će ovaj godina biti katastrofalna što se tiče svih investicija koje finansira grad Valjevo. Zašto to nema? Ne valja. Zato što su u okviru investicija pre svega nova radna mesta, poboljšanje kvaliteta života i poboljšanje komunalnih sistema u okviru samog grada. Ja ću navesti primere i samog budžeta i te realizacije kako to loše izgleda. Kapitalni izdaci planirano 915 miliona, realizovano 111. Poljoprivreda 32 miliona planirana, realizovano 6 miliona i 203 hiljade. Vodosnabdevanje, koje je vrlo bitno u ovom trenutku za grad Valjevo, planirano 130 miliona, realizovano 15 miliona 950 hiljada. Vi znate i sami za problem Brankovine. Znači mi svaki put, svake godine insistiramo da se uradi vodovod Valjevo-Brankovina, koji košta red veličine 70 miliona dinara, a vidite i sami planirana sredstva 130. Nema ga, nažalost, još i u projektima. Gubici mreže u okviru vodovoda Valjevo su 60%, red veličina oko 6 miliona kubnih metara. Ako su prihvatljivi gubici po takozvanim zapadnim standardima i među 15 i 20%, znači nepovratno se u mreži gubi 4 miliona kubnih metara, po 25 centri milion evra. Ne kažem da to odmah možda se uradi, ali sukcesivno krenite i uradit ćete. Ovde se, znači, apsolutno sve vreme to zapostavlja i apsolutno se ništa ne radi. Jedina stvar koju je realizovan kroz budžeta prvi 6 meseci su plate zaposlenih. One su 50,8% realizovane, tako da tu se jednostavno ne manjka. Svi ostale pozicije koje su bitne za grad, koje su razvojne u okviru grada, ne postoje, nema ih i su mnogo loše. Činjenica da već nekoliko godina beležimo suficit budžeta ukazuje da nema nikakvih ulaganja, kaže predsednik Valjevskih demokrata. Mi ćemo 3. i 4. godinu imati suficit budžeta, koji nije posledica povećanih prihoda i rada gradske uprave i gradske vlasti, već posledica lošeg planiranja, loše realizacije. I stalno se ponavlja suficit koji je bespotreban, koji totalno nema svoju ulogu. Pavlović još kaže da nema nikakvog opravdanja zašto za 6 godina nisu doveli ni jednog investitora.